Šta znaš o saobraćaju, sekcija je u osnovnoj školi Jovan Popović. Članovi ove sekcije su u okviru obeležavanja Dečje nedelje pokazali svoje znanje i svoje umeće. U školskom dvorištu organizovano je takmičenje u vožnji bicikla. Danas smo se takmičili u biciklovima. U vožnji biciklovima. Ja i Lana smo osvojile drugo mesto. Danas se u celom svetu organizuje vožnja biciklova u svim školama. To je povodom bezbednosti u saobraćaju vožnjom bicikla. Ja sam osvojila drugo mesto kao i moje drugarice. U okviru sekcije učenici uče saobraćajna pravila i uče se razvijanju saobraćajne kulture, objašnjava direktor škole Borka Popović. U našoj školi postoji sekcija Šta znaš o saobraćaju, u okviru koje učenici vežbaju saobraćajna pravila i uče se razvijanju saobraćajne kulture. Pored toga, sa učenicima se radi vezano za saobraćaj i bezbednost u saobraćaju na časovima odeljenskog starešine, tehničkog obrazovanja, časovima sveta oko nas, prirode i društva, a sve u cilju kako bi svi naši učenici bili dobri učesnici u saobraćaju, bezbedni za sebe i za sve one koji učestvuju u saobraćaju. Naša škola je na prvom mestu bezbednost naših učenika i u sklopu toga smo i danas organizovali ovaj poligon spretnosti Pokaži šta znaš. Dečja nedelja se svake godine održava u mesecu oktobru, sa ciljem skretanja pažnje javnosti na decu i mlade, na dete kao nosioca prava na potrebe dece u porodici, društvu i lokalnoj zajednici, na njihovo pravo da odrastaju u što boljim uslovima, na jednake šanse za razvoj i ostvarenje potencijala. Program aktivnosti obeležavanja Dečje nedelje u 2013. godini odvija se pod motom: Slušajte, mama i tata, želim sestru ili brata.